Za mir se borila Demokratska stranka od 90. godine do danas, rizikujući živote svojih članova. Najbolji među nama izgubio je život. To jeste Zoran Đinđić. Danas sam, kao i uvek, sa pažnjom, kao i svi vi, pažljivo saslušao sve te rečenice koje je Zoran izgovorio ljudima u Srbiji. Rekavši, vi i ja naći ćemo se negde u budućnosti, u budućnost gledajte. Ta budućnost jeste takođe, ili vera u budućnost i gledanje u budućnost, jedan od principa na kojima postoji Demokratska stranka. I za budućnost se moramo boriti. I budućnost nam nije obezbeđena sama po sebi. Kada Srbija postiže uspehe i biva u stanju da se izbori za budućnost, građani Srbije treba da znaju da iza toga ili ispred toga postoji ogroman rad i trud.